Za gimnastičare gimnastičkog kluba Soko 2011 nema odmora ni ovog leta. Pauzu između dve takmičarske sezone po tradiciji koriste da vežbaju sa mlađim članovima kluba na otvorenim terenima iza hale Kej. Imamo tu tradiciju da prelazni period kad nije takmičarska sezona provedemo na otvorenom, na terenima kod hale Kej sa svim našim rekvizitima, da neku bazu odradimo u toku jula da bi se na tehniku preselili u toku avgusta i mogu da vam kažem da smo jako zadovoljni sa posetom. Sad su enormno visoke temperature, to svakako, ali deca dolaze baš ovako u predvečerje i temperature tu solidna, tako da odradimo neke umerene treninge i bude to jako korektno. Tako da malo čas je bila ženska grupa, sad je mešovita muška, tu su i neki stariji takmičari, seniori i juniori i mlađi dečaci, tako da sve ide po nekom planu, već 10. godina za redom, tako da smo baš zadovoljni. Treninzi su 3 puta nedeljno, mogu da se prijave i početnici. Treninzi su trenutno ponedeljkom, sredom i četvrtkom. Namerno smo stavili petak, subota, nedelja da bi deca mogla da iskoriste sa svojim porodicama produženi vikend i da fokus daju na sredinu nedelje. Tako da neka svi izvole, ženska grupa je od 6 popodne, ponedeljkom, sredom i četvrtkom, muška sat vremena kasnije od 7, tako da skoro smo svakog predvečera ovde i neka slobodno svi dođu koji su zainteresovani da upišu svoju decu i da se vidimo i da vežbamo zajedno. Iako mladi, Jakovi Tadija su već iskusni takmičari, pozivaju vršnjake da im se priključe. Zovem se Tadija Rančić, idem u osnovnu školu Vuk Karadžić, imam 10 godina, treniram već 5 godina. Pa ti si navikao, ovi letnji treninzi je teško, je vrućina ovde na Keju? Pa jeste, ali nije toliko veliki izazov. Bilo takmičenja, šta očekuješ u budućnosti od ovog sporta? Pa bilo je takmičenja, osvojio sam 2 prva mesta, jedno na takmičenju u Nišu, a drugo na svetosavskom turniru. I tvoja preporuka za drugare, vršnjake, čini mi se da je ovo prelep sport. Jeste, prelep je sport, svakako preporučujem svakoj deci mlađoj od 5 godina da bar oprobaju kako i gimnastika, pa ako im se svidi da se upišu. Ja sam Jako Mladenović, u klubu sam od 2016. trenira 5 godina, trenizi su lepi i nisu baš toliko mnogo teški. Ti učestvo na nekim takmičenjima, je li bilo uspeha? Da, volimo to što radimo i bilo je uspeha, učestvovao sam na mnogim takmičenjima, zadnjim takmičenjem je bilo treće mesto sam ja osvojio pojedinačno i zadnje je bilo drugo grupno. Tvoj kolega poziva sve klince da dođu, da li se ti slažeš s njim da je ovo prelep sport i za devojčice i za dečake? Da, ovo je prelep sport i aktivan. Inače, gimnastički klub Soko 2011 ovog leta proslavlja veliki jubilej, 10 godina postojanja i uspešnog rada. Jubilej će biti obeležen nizom manifestacija krajem jula i početkom avgusta. Između ostalog, organizovaće i tradicionalnu besplatnu letnju školu sportske gimnastike kako bi regrutovali nove članove.